tako, prije nego što se uputih ovim putem, upitah čovjeka kakav je put. Kažu, dobar. Samo malo voda odnijela put. I tek dok ja nisam skrenuo i iskusio, nisam mogao da ocijenim i saznam šta je to njegovo dobro i šta je to njegovo malo. Sve je relativno, reći neko. Ali da bi život mogli da vodimo, potrebno je malo da budemo precizniji. Iako za jedan put nam je važno da neko objasni kakav je, preciznije i tačnije, koliko više za druge stvari i pojave u životu nam je važno i potrebno da znamo da li su dobre ili loše.